Depresija. Tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa doktorkom Ivanom Stašević-Karličić. Ona je upravnica službe za urgentnu psihijatriju klinike Lazar Lazarević u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošli. Znači, postoji kod nas i urgentna psihijatrija. Vi ste nešto isto kao i urgentni centar. Da, mi smo urgentni centar za psihijatriju i jedina smo dežurna ustanova psihijatrijska u Beogradu 24 sata, 365 dana u godinu. Zašto toliko volimo svi da kažemo da smo nekako depresivni? Da stalno svi imamo neki problem i sve je depresivno. Dosta se razlikamo ljudi koji dolaze iz nekih drugih zemalja, jeste primetili to? Dosta su raspoloženiji nekako. Nisu depresivni, ne koriste taj termin toliko kao mi. Zašto to tako? Znate šta, možda su oni opušteniji od nas, ali termin depresija i uopšte bilo koji drugi psihijatrijski poremećaj spominju mnogo češće nego mi. Mi imamo mnogo više problema da spomenemo i psihijatriju i psihijatre i to da imamo neki psihički problem. Ali olako koristimo termin depresija. Olako se žalimo, da. Depresija nije tek bilo koji poremećaj raspoloženja. To je poremećaj raspoloženja koji traje jedno određeno vreme, duže od dve nedelje, gde su i vreme trajanja i intenzitet tog poremećaja mnogo jači nego što to spoljne okolnosti zahtevaju. Kako se osjeća ta osoba? Osoba se osjeća tužno, ali patološki tužno. Znači, postoji nesklad između težine tuge i okolnosti koje su je izazvali. A mislite realnih osnova da bude tužno? Da, apsolutno. Znači, izostaje taj neki realni osnov za poremećaj raspoloženja. Međutim, to nije jedini simptom. Depresija je jedna heterogena dijagnostička kategorija koja može imati još puno simptoma i znakova. Kojih, recite? Pa recimo da su neki najuobičajeniji. Razdražljivost, beznadežnost, bespomoćnost, pad samopoštovanja, poremećaj spavanja. Ili se skrati san, ili se neprimereno produži. Dobro, ali svima nama se desi po taj možda jedan, ponekad. Jeste, upravo sam o tome govorila. Znači, potreban je i vremenski kriterijum i dovoljan intenzitet i dovoljan broj simptoma da bismo dijagnostikovali depresiju. Da li to znači da ako imate sve te simptome odjednom vrlo izražene, da je to depresija? Da, uz vremenski kriterijum. Znači, moramo zadovoljiti i vremenski kriterijum i simptome. Jedno pitanje za vas, pa ćete nastaviti. Dobro jutro, izvolite, slušam vas, doktorka. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Veliki pozdrav vama i vašoj gošći. I vama. Htela sam da postavim jedno pitanje. Može. Aprila meseca imala sam, doživjela sam 3 infarkta na mozak. Postala sam razdražljiva, plačem, crne misli, oduzela bi sama sebi život. Ne mogu da spavam i plačem i stvarno ne znam šta da radim. A zašto sad da plačete? To bih htjela da pitam doktorku, da li je to izlečivo i da li... Molim? Imam utisak da plačete i sada, zašto? Razgovaramo samo telefonom. To je istina, da. Dobro. Da. Dobro. Zato što mene sve sve neke misli, zato ja bi sebi život oduzela. Jeste išli kod lekara, jeste razgovarali sa lekarom? Molim? Da li ste išli kod lekara, jeste razgovarali sa lekarom? Jesam, ležala sam u bolnici, ličila se i sad mi interesuje da... Jeste tu? Da li će to da se povrati, da li je to izlečivo? Da, dobro, hvala vam. Hvala vam. Hvala. Da, ono što odmah hoću da kažem gospođi, da se mora hitno javiti lekaru, zato što suicidalne ideje, koje ne moraju biti ni namera, ni pokušaj, zahtevaju hitno lečenje. Odmah da ode kod lekara sada? Apsolutno, da. To je prvo. Drugo, depresija jeste vrlo čest pratilac cerebrovaskularnih bolesti. Gospođa je, kao što čujem, imala nekoliko... Možda nek udara ili čega već. Možda nek udara, da, bilo koji cerebrovaskularni događaj jesu uvek praćeni depresijom. Ona se mora lečiti. Uglavnom, se može sanirati depresija koja je pratilac ovih stanja i dobro zalečiti. Inače, depresija jeste izlečiva bolest, ali ne u svim situacijama i
svakoj starosnoj grupi. Recimo da su stari nešto teži za lečenje, rezistentni, ali adulti koji obole od depresije mogu se efikasno lečiti. Koliko osoba koja ima neki psihički problem je realna sama prema sebi i ume u pravom momentu da potraži pomoć lekara ili se nekako nada, zavarava, proći će, do sada mi je bilo sve u redu, ne znam šta mi je sada, daću sebi malo vremena. Da li gubi taj kontakt sa realnošću vrlo brzo? Zato šta, psihijatrsko oboljenje nije obavezno i gubitak kontakta sa realnošću. Postoji jedna dijagnostička kategorija koja se zove psihoze i ona podrazumeva gubitak testa realnosti. Odnosno, ljudi ne mogu da realnost procene onako kako ih procenjuje većina ljudi. Međutim, depresija može biti i apsihotična i ona je uglavnom apsihotična. Ono što mi najviše viđamo, to znači da ljudi imaju kontakt sa realnošću. Zašto se oni odmah ne jave? Rekla sam već da je teško javiti se u Srbiji psihijatru, još uvek je to tabu. Pacijenti psihijatrijski jesu stigmatizirani i mi se borimo protiv toga i nadam se da je i ovo moje gostovanje jedan od doprinose tome. Pričat ćemo i o tome, dobro. Da. A drugo, šta se dešava kod depresivnih pacijenata, zašto oni još ne traže pomoć? Oni prosto nemaju snage, jer je gubitak životne energije, gubitak volje, gubitak interesovanja za bilo šta, u stvari isto jedna od sržnih karakteristika depresije. Sljedeće pitanje. Dobro jutro. Izvolite, dobro jutro. Sluša vas doktorka. Dobro jutro. Hvala. Dobro jutro, čujemo vas. Da, recite. Ovako, htjela sam da pitam gošću. Zabrinuti smo za svoju majku koja ima 67 godina. I ona ima napade plača, napade besa, ali smo našli lek koji pije, Zolost. Međutim, majka neće da priča sa nama. Mi smo pitali da li je bila, ko je prepisao taj lek i tako to. I da li treba da je vodimo i gde. Zato što je to postalo svakodnevnica. Dobro. A da li ste vodili svoju majku kod lekara? Napadi plača i, kažem vam tako, besa. Bez nikakvog razloga. A da li je bila kod lekara već? Pa jeste, ja vam kažem, mi smo i pronašli lek koji pije, Zoloft. Lekar je dao taj lek ili vi? Da, da, ali međutim ona neće prosto sa nama da sarađuje, znate. Da, da, da. Da, dobro, hvala. Da, u ovom slučaju treba dopuniti dijagnostiku. Možda je depresivni sindrom, pratilac i nekog oblika demencije. Treba uraditi neuroimaging, to su CT endokranijuma. I na neki način vizualizovati ove promene koliko se može u cilju dijagnostikovanja verovatno nekog poremećaja iz kruga demencija. Naravno da se moraju javiti psihijatru. Ono što je veliki problem sa ovom kategorijom pacijenata je to je neuzimanje terapije, odnosno odbijanje terapije. Tu se mora biti taktičan, tu nema drugog leka. Morate učiniti sve od sebe, dati da gospođa popije lek, jer se terapija mora uzimati redovno. Jedno pitanje. Ivana vas pita, da li simptomi psihijatrijskih halucinacija, imeli je postala, mogu da se vrate nakon prestanka uzimanja prepisane terapije? Pa znate šta, zavisi šta se uzima od terapije. Ako se leči psihoza, pa dođe do naglog prekida terapije, što pacijenti vrlo često rade samoinicijativno, može doći do povratne psihoze, koja uključuje i halucinacije, naravno. Još jedno pitanje telefonom. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Čujem da ste tu. Dobro jutro. Neko se predomislio. I vi ste čuli to. To je jako često, da. To spuštanje slušalice. Ko se češće predomisli? Onaj koji ima taj problem, njegova rodbina. Čuli smo jednu zabrinutu ćerku sada za svoju majku. Kako reaguje? Da li je tu okolina, porodica, taj faktor koji mora da reaguje kada? Šta da kaže? Kako prisiliti nekoga ko ima dovoljno svesti i pored psihičkog problema neće da ide kod lekara? Zato što podrška iz okoline, prvenstveno podrška porodice je najvažnija, ne samo za taj prvi korak za početak lečenja, nego i za prognozu samog lečenja.
Naravno, bolju prognozu imaju ljudi koji imaju podršku porodice. Neće da pije lekovi i neće kod lekara. Da, porodica i ta okolina pacijenta ne mogu da se oslone samo na zdravstveni sistem. Mi ne možemo sve. Razumete, zdravstveni sistem se bavi dijagnostikom, lečenjem, da i jednom vrstom podrške, ali šira društvena zajednica, porodica moraju takođe učestvovati, naročito u tom nekom post-hospitalnom periodu lečenja. Ali vi razgovarate i sa članovima porodice. Kako da ne? Kako da ne? To je nama jako važno. Prvo, važno je da mi uzmemo podatke od porodice o pacijentu da ne bismo promašili dijagnozu, narodski rečeno. To je vrlo bitno. Drugo, da bi prognoza lečenja bila dobra, i pacijent i njegova porodica koja živi sa njim moraju da se upoznaju sa poremećajem od koga se čovek leči, sa lekovima koje pije, znači neželjeni efekti, očekivani efekti i slično, da bi uvek znali kada im sleduje novo pogoršanje, kada se ponovo javiti lekaru i tako dalje. Da čujemo pitanje još jedno telefonom. Dobro jutro, izvolite, slušam vas, doktor. Dobar dan. Izvolite. Ja vas veoma slabo čujem, a vrlo mi je važno da čujem doktorkin odgovor. Čućete preko televizije, mi vas dobro čujemo, recite. Vi mene čujete, a ja vas vrlo slabo kažem vam. Evo ovako, radi se o mom sinu koji ima 35 godina, kojem je dijagnostificirano depresija. Išao je kod neurologa, sve je neurološki u redu. Međutim, kako mu je to počelo, sa bolovima u mišićima, u rukama, u nogama, pa je postojao Karpalov sindrom kao neka dijagnoza, stvarno išao na magnetnu rezonancu, sve živo da bismo isključili, jer se on uplašio da ima možda multiplu sklerozu, jer neki simptomi su ukazivali na to. I naravno on, kako to nesreća ide, nije radio već duže vreme, i to je verovatno uticalo da on zapravo upadne u tu depresiju koja očigledno ide tako soba, kuća, soba, krevet. Ja vas pitam sada doktorku, da li je moguće da zbog depresije mogu da bole mišići na rukama, na nogama, on ima poremećaj sna, sve ono što ukazuje zapravo na depresiju, nego mi prvi put čujemo da se depresija tako odražava na mišiće, da on ne može da stoji, da mu recimo stopala ga bole, ruke ako nešto teže podigne. To je prvo pitanje, a drugo, molim vas, kako se izlazi sem leka iz takve vrste depresije kada ona utiče na mišiće, ruku i noge, jer on je radio i više ne radi od danas, bukvalno zato što ne može da izdrži taj pritisak fizički, da izdrži 8 sati da radi, a radio je u jednoj fotokopijerni. To je potpuno jasno. Evo, čućete odgovor sada od naše gošće. Hvala vam što ste zvali. Depresija je vrlo često praćena i takozvanim telesnim korelatima, odnosno telesnim simptomima, koji mogu biti i bolovi u mišićima. Ali retko viđamo, čak možda i nikada, baš tako jako intenzivne realne bolove do te mere da neko baš ne može da stoji od bolova. Znači, prvenstveno se mora ići kod neurologa i isključiti druga vrsta poremećaja. Kada neurolog isključi sve, onda se ide na psihijatriju da depresija može biti praćena bolom u mišićima i to se leči isključivo lekovima. Znači, ne pokušavajte ništa drugo. Psihoterapija i podrška su dosta važne, ali bez farmakološkog pristupa nema lečenja depresije. Pitanje za vas, kako se vi zovete? Evo, tako piše. Kako se zove doktorka psihijatra koja je jutro zgostovala kod vas? Ivana Stašević-Karlović. Evo, dali smo odgovor na to pitanje. Da li odgovor tačan? Jeste. Sljedeće pitanje, da li lek Citralex sme da se pije u toku dojenja? Pita vas Sanja. Svi farmakološki preparati za lečenje psihijatrijskih poremećaja se izlučuju kroz mleko i trebalo bi prekinuti dojenje. Ne preporučuje se. Znači, oni se izlučuju kroz mleko. Sljedeće, Boban vas pita, piše, kaže, naša majka misli da su svi protiv nje, da su joj svi neprijatelji, odbija da ode kod psihijatra jer smatra da nije bolesna, jako smo svi zabrinuti, čitao sam dosta o psiholozima, ima iste simptome kao neka vrsta psihoze, šta da radimo? Da, pa to je taj raskid sa realnošću, to jeste neki psihotični fenomen. Ona mora ići kod lekara, naravno, uvek treba pokušati da se pacijent ubedi da krene,
Ako ne, postoji i varijanta kada pacijenti ugrožavaju svoj život i zdravlje svojim neodlaskom kod lekara i tada se zove služba hitne pomoći i onda oni dolaze i bez svoje volje na pregled psihijatra. Da, tako u stvari dolazi i kod vas, je li tako? Vrlo često. Da, mi smo urgentna da psihijatrija i jedan dobar deo pacijenata i tako dolazi kod nas. Pomozite mi sa sljedećim pitanjem. Da li je u normalnim okolnostima i dobrog sna česta opasnost u toku dana znak depresije? Nisam razumela. Pa nisam ni ja razumela, zato vam kažem da mi pomognete. Dajte evo kako piše. Da li je u normalnim okolnostima i dobrog sna česta opasnost u toku dana znak depresije? A možda je ovo pospanost. Pa sad nisam baš sigurna da sam dobro razumela ovo pitanje, dobro. Ali mislim da je gospodin pitao da li i ta pospanost tokom dana može biti znak depresije. Da. Poremećaj sna, kako redukcija sna, tako i produženje sna mogu biti znak depresije. Znači, pacijenti ne samo da loše spavaju, postoji kategorija pacijenata koja previše spava. Kako da ne budemo depresivni? Šta da govorimo o sebi? Šta da radimo? Kako da budemo psihički potpuno zdravi, da uživamo u životu? Šta vi govorite sama sebi? Verujem da i vi imate problema kao i svi mi. Znači, depresija je ubiquitan. Da ste ponekad nervozni, da nemate dovoljno novca kao i svi mi. Da. To je recimo jedan od... to može faktor da bude okidač. Rizika. Faktor rizika. Jeste. Faktor rizika za depresiju jeste nizak socijalni status, jeste nezaposlenost. Dobro. Stope depresije su visoke svuda u svetu. Mi se ne razlikujemo puno od ostalih zemalja. Stope se kreću negde od 8 do 12%. Dobro, ali kako da budemo bolji od njih? Kako mi da budemo bolji? Znači, struka i nauka još nisu dali odgovor. Ne postoje, znači, jasne preporučene strategije za preventivu depresije. Znači, to ne postoji. Postoji preporuka da se klonimo stresa, da bolje, da kažem, vodimo sebe kroz stres. Kako? To nije uvek lako. Prosto mi imamo, svako od nas genetski ima propisanu jedan kapacitet za suočavanje sa stresom. Prolazeći kroz stresne situacije mi taj kapacitet slabimo, to jest umaramo se i ako često prolazimo kroz stresne situacije istrošimo zaštitne mehanizme u smislu trošenja serotonina, to je jedan hormon sreće kako ga gledajci zovu i on je zaštitni faktor za stres. Dobro. Neophodan je u odgovoru na stres. Ja, može da se spakuje u neki lek, u neku tabletu da se upravo, popije? Da, ne samo on, ne on. Pakuje se supstanca koja blokira njegovo preuzimanje u nervnom sistemu, odnosno štedi serotonin, tako da nam obnavlja serotonin koji mi izgubimo tokom stresa. I upravo je to princip na kome funkcionišu novi antidepresivi koji leče depresiju efikasno i koji imaju jako malo neželjenih efekata i nema nikakve potrebe izbjegavati ih. Imate jednu pesmu, ste dobili mailom. Pesmu, da. Evo, pokazat ću vam. To ćete mi onda pokazati, ne bih. Kasnije, da, hvala vam. Hvala vam, doktor, kaže, ste bili gošće na našem programu. Mi idemo sada da pričamo u Pirot, da vidimo kako oni prave čuvane čileme u onim malim radionicama starih zanata.